Dobrodošli u novu epizodu drugog serijala Serbian Tech podcasta 5 pitanja za. Ja sam Vladimir i kao i prethodnih epizoda bit ću vaš domaćin. Svakog petka sa našim gostima govorimo o aktuelnim temama iz oblasti biznisa, financija, preduzetništva i zajednica kako bismo dali konkretne odgovore na pitanja koje nam postavljate tokom sedmice putem našeg sajta. Kao što već znate, na kraju ove sezone poklanjamo štampač EcoTank M1120 koji smo obezbedili u saradnji sa Epsonom. Kompanija Epson je globalni tehnološki lider posvećen cilju da postane nezamenljiv deo društva kroz povezivanje ljudi, stvari i informacija uz pomoć svojih originalnih, efikasnih, kompaktnih i preciznih tehnologija. Epson je ponosan na svoje doprinose razvoju održivog društva i svojim neprekidnim naporima za ostvarivanje ciljeva održivog razvoja definisanih od strane Ujedinjenih nacija. Tu je i Nova Iskra koja nam je omogućila prostor u kom snimamo emisije. Kao odgovor na trenutnu situaciju u kojoj se svi biznisi i pojedinci nalaze, Nova Iskra Workspace kreira prilagodljive pakete za freelancere i velike kompanije koje žele da obezbede radni prostor za svoje kolege. Svima kojima je potreban predah od rada od kuće, nude fleksibilne drop-in i hot desk opcije ili klasične dedicated desk opcije. Za timove koji nastave da rade od kuće, ovaj prostor može biti idealno mjesto za sedmične grupne sastanke kroz iznajmljivanje sala za sastanke ili prostora za događaje. Veliko hvala partnerima, a mi se vraćamo na mog današnjeg gosta. On je preduzetnik i konsultant za razvoj digitalnih proizvoda koji se u radu vodi korisničkim i biznis potrebama. Proteklu deceniju proveo je gradeći i skalirajući globalne startupe, pomažući preduzetnicima kroz rad sa akceleratorima i lansirajući nove proizvode za tradicionalne organizacije. Kroz svoju konsultantsku praksu Untangle Digital radi sa startupima i tradicionalnim organizacijama kroz ceo životni ciklus digitalnih proizvoda i usluga. Od septembra ove godine vodi razvoj proizvoda za Saver, Alex Čović. Alex Čović, dobrodošao, hvala što si izdvojio vreme. Bolje našao i hvala na pozivu. Možeš li za početak da nam kažeš nešto o sebi, kako si krenuo da se baviš IT-em? Mogu, da, bit će mi drago. Skroz slučajno sam krenuo da se bavim IT-em. Ja sam studirao, ja sam završio dizajnersku školu, srednju dizajnersku, i onda sam posle toga studirao psihologiju. I posle toga sam studirao neki management kao u IT-u. I sad te tri stvari kao nemaju nikakve veze jedna s drugom i meni nisu imali nikakve veze jedna s drugom i to mi je bio problem kad sam imao 18. I kad sam imao 25, i kad sam imao 28, možda sad nije, zato što sad se to, znaš, kao to je nekako ovo što sada radim i psihologija, i dizajn, i management, i IT. Sad je isto, samo si se navikao, jel? Pa, da, nije postojao ovaj, mislim, ja nekako, te stvari koje sam učio i onda posle toga stvari kojima sam se bavio, vodio sam se time šta je meni zanimljivo, jer kad radim stvari koje meni nisu zanimljive, onda ih radim jako loše, što mislim da važe za većinu ljudi. I nekako nisu bile previše spojive u nekom kao konvencionalnom karijernom smislu i karijernom putu, ali meni se čini da se prosto, znaš, kao sama industrija, sam progres je iznedrio sa tu neku poziciju produkt ownera, menadžera, čega god, u različitim sistemima se različito zove, ali to je nekako takav intersekcija između istraživanja, tehnologije, dizajna, biznisa i svih tih ostalih stvari koje su meni ono zanimljive od srednje škole, bukvalno. Tako da, eto, baš mi je drago što sad ono to što radim ima kao neko ime. Super, pa da, IT se dosta razvio i sada jednostavno mislim da su svi sa tehničke strane uvidjeli da nije dovoljno biti samo programer, potreban ti je i potrebne su i financije i neko da rukovodi projektom i neko da osmisli ideju, tako da verujem da se sad to spoji više, više stvari koje ranije možda nisu imale dodira. Pa, moje iskustvo je ovako bilo. Vodio sam tu agenciju, praktično outsourcing agenciju, radili smo web i mobilni razvoj i dizajn. I to smo radili nekoliko godina i to je sve išlo super. Klasično onako srpski outsourcing fazon, sad imaš neke klijente, imaš neke programere, dizajnere i naplaćuješ neke sate za neke proizvode. Međutim, šta se tu dešavalo dosta često? Često sam imao situaciju da mi dobijem od klijenta zahtev za koji je meni ili nama u timu prilično očigledno da nije dobar potez i da neće dovesti biznis njihov
odnosno neće kreirati vrednost ni za njihov biznis, ni za samog customera, odnosno za samog korisnika. Međutim, to iz perspektive outsourcing agencije jako teško, jako je teško izboriti, naći zajednički ono, shared understanding, odnosno zajedničko razumevanje sa klijentom oko toga, zato što ste vi outsourcing agencije koje naplaćuju sate. I onda nekako nikad nije lajnovan do kraja, to je jedan od problema outsourcinga, nikad nije do kraja lajnovan interes, odnosno teško ga je lajnovati, interes agencije i klijenta. Tako da, sad ja sam pokušavao recimo nekako da uz, i to sam uglavnom i radio, zato što onda bih prosto u sve te neke development sate agencijske outsourcing ponudio, poklonio, prodao, uvalio šta god i nekakav product management. I onda sam se trudio da to nekako što više zaokrenem ka product managementu, odnosno ka ono, planiranju, kreiranju, managementu samog proizvoda, zato što ja mislim da je to osnova i da je u tome ključ i da se tu kreira najviše vrednosti, a da je sama tehnologija, odnosno da se to isprogramira, najčešće komoditet. To je najčešće prosto nešto kao što se uradi po nekom planu. I onda sam poslednjih nekoliko godina od, recimo pet, od kad sam se vratio u konsultantske vode, sam uspeo da okrenem možda i svoj neki, ono, svoju vrednostnu ponudu prema klijentima više ka tom know-how, pa onda uz to dolazi i development i sve ostalo. Tako da, eto, idemo, mislim, ja sam zadovoljan smerom u kome to ide, generalno kao cela industrija. Super, slažem se da napredujemo iz dana u dan. Hajde da pređemo na pitanja koje je publika postavljala tokom sedmice, pa prvo pitanje, spreman. Koji deo procesa razvoja, krenut ćemo od pitanja koje je dobilo najmanje glasova, međutim poprilično su izravnana, odnosno poprilično jednak broj glasova. 9 pitanja je postavljeno, pa hajde peto, koji deo procesa razvoja proizvoda je za vas najizazovniji i zašto? Ovo kao HR pitanje na intervju za posao. Tako. Sad najizazovniji verovatno znači najteži. Ali ja ću da odlučim da u ovom kontekstu najizazovniji znači najzanimljiviji, pa ću da odgovorim na to pitanje. Ana, izvini. Ja lično najviše volim discovery, odnosno kao tu prvu fazu u kreiranju proizvoda. Mislim da je ona jako važna. Dosta sam pričao i pisao o tome čak. I razlog zašto? Zato što ima veze sa onim što smo pričali malo čas. Iz mog iskustva ljudi vole to da preskuče. Klijenti to vole da preskuče i startup i korporacije. Sad. I onda ti u stvari nekako napraviš nekakav plan da stigneš ka nekom cilju, a da nisi istražio mapu. Sad, kao mi idemo tamo, ne znamo tačno gde je to tamo, ali ćemo da krenemo. Meni je to uvijek bilo suludo, zato što mislim da je glupo uložiti ono, sate i sate i meseci i meseci timskog rada na tako neki guess, odnosno na tako neko pogađanje. A Discovery meni mnogo zanimljiv zato što mi, za mene lično, zato što mi daje mi priliku da naučim stvari koje inače ne bi mogao da naučim i da poznam, i da upoznam u stvari industrije i procese i ljude koji rade i koriste te procese koje inače ne bi. Pa sam recimo ove godine sam radio neki business analysis za, koji ima veze sa prevodima i kreiranjem sadržaja za lansiranje u jednoj jako ono, velikoj tech korporaciji i mreže njihovih vendora. I ja o tome nisam znao ništa, kako se to radi, ali kao za dve nedelje svašta nešto naučiš iz intervjua. Sada trenutno, od pre par nedelja, vodim proizvod u njujorškom startupu Saver. Plan mi je bio da sad ovde plagujem da zapošljavam, ali smo i zaposlili. Ali u rekordnom roku, ali možete mi se javiti ako ste talentovani Go ili Flutter developer. Nikad se ne znam. Alex at Saver.global. Hvala. Da, slažem se da često se preskoči ta discovery faza. I ja sa jednom kompanijom sa kojom sarađujem, klijentima je čudno kad ja zakažem, ne znam, drugi, treći neki discovery poziv, da jednostavno razumemo šta oni žele da postignu, šta treba njihov projekat da radi da bismo mogli da damo pravi odgovor. To je, vidiš, i moje iskustvo isto. A šta ti misliš, koji je tvoj utisak zašto ljudi to tako? Zašto? Sad ja tebi intervjuš. Pa hajde da ne. Naš gost je Vladimir Jelić. Dobar dan, sa mnom je danas.
Pa ne znam, mislim da često klijenti, zapravo ni oni ne znaju. Oni kad nešto outsourcuju, oni shvataju da su to delegirali tebi i ti vidi kako ćeš to da rešiš. Ja se tu uplićem što manje. Da, to je okej. Ali da treba dobiješ ovaj budžet za... Ali onda je, da. Koji je kao, to je 5 dana posla, maks. Tako da smo, sada smo baš planiramo da tom jednom klijentu kažemo, imamo ono discovery fazu gdje ćemo mi neki kao preanalizu, kako god nazovi, gdje ćemo mi dati neke korake, dati neke predloge kako možete doći. Ja mislim da su, da, ja mislim da su ti koraci važni, zato što pomažu, moje iskustva su isto bile vrlo slična, i u korporacijama i u startupima. I sad čini mi se da su razlozi onako baš široki i mnogobrojni, znaš, kao nekad je nemamo vremena, nekad nismo to izbudžetirali, nekad je ja sam u pravu. Ima i toga puno. I šta je onda jako korisno meni, recimo, bilo da nekako maksimalno objasnim taj discovery proces, da ga dokumentujem koliko god je precizno moguće, a moguće je, i da postavim vrlo jasne kriterijume šta discovery znači i kada je nešto validirano, odnosno kada znamo da mi nešto znamo. I onda nekako kada od početka imamo onako jasan framework u smislu ovo smatramo činjenicom kada ispuni kriterijum 1, 2, 3, 4 i 5, onda izbegavamo skroz, meni se to jako dopada i mislim da je taj ceo trust by verify princip jako bitan u product developmentu, zato što onda izbjegavamo onu situaciju da ti kao product manager ili owner treba nekome da kažeš da ili ne. Što vidim, recimo, po LinkedInu je dosta kolege, stranci koji generišu puno kontenta, često imaju tu temu kao jako je bitno reći ne kao product manager. Meni je to bilo potpuno suludo jer nije tvoj posao da kažeš ni da ni ne. Ti nisi, ne odlučuješ ti o proizvodu, ti, ja mislim da produkt, osoba koja se stara o produktu treba bude nešto kao neki servant leader, da. I da je, ti u stvari onuješ proces, odnosno ti se staraš da se proces ispoštuje i ti si odgovoran za sam proces, a ne za odlučivanje, e, meni se sviđa ovaj feature ili ne sviđa mi se onaj feature. I eto, recimo, to je jedna od stvari koju vidim i u našoj industriji, lokalno i globalno, da treba još da napredujemo. Ali, ja mislim da je to skroz normalno i mislim da je kao produkt, kao grana delatnosti stara koliko? 3 godine, 4, 5, tako nešto. Otkad je kao kodifikovano da je to posao. Da, recimo. Ali naravno traže se ljudi sa iskustvom od barem 10 godina. Pa da. Pa da, ali dobro, to je isto recimo dobra stvar. Ja mislim da je to važno, ja mislim da, evo, ovo je isto zanimljiva tema. Ja imam utisak, na primjer, da se zapošljavaju na nekom produkt pozicijama ljudi često, koji nemaju nužno puno iskustva u industriji. Ne mislim da sad ti moraš da budeš menadžer, 10 godina bi bio menadžer, ali mislim da moraš da si radio nešto u IT-u, u razvoju proizvoda. Mislim da je to jako korisno, prosto zato što je posao, mislim, kolege smo pa i ti, to zna, nekako je stakeholder management i često radimo sa ljudima koji su uspešni u svojim industrijama, koji su navikli da su u pravu, koji imaju mišljenja, koji imaju ego i koji su onako jaki. I onda je tu dosta je bitno to sve hendlati. Da, borba. Borba. Borba neprestana. Super. Ne znam koliko smo vremena potrošili na ovo pitanje, ali hajde da pređemo na sljedeće. Za slušalce, odnosno gledalce koji nas pratite preko YouTube-a, gledamo pitanja na ekranu, zato nemojte da vam izgledamo i ono čudno. Koliko se često dešava da tokom product discovery-a baš o kom smo pričali, dođete do nečeg što se ne poklapa sa idejom klijenta kompanije? Kako to onda rešavate? U 100% slučajeva. Da, pa... Kao što smo pričali maločas, ja se maksimalno trudim, baš zbog ovakvih stvari, zato što ne želim da ikada uđem u situaciju da sa klijentom ja njega ubeđujem ili nju, da je moje mišljenje ispravnije od njegovog ili njenog mišljenja. Prosto ne mislim da je to argument u kome možemo da... Gde zaista možemo da dođemo u zajedničkog razumevanja, može samo je neko ubedljiviji ili glasniji. Zato se ja od početka trudim da definišem parametre po kojima znamo da ćemo nešto raditi ili nećemo raditi. Sad recimo trenutno koristim nekako kao tri nivoa analize, u stvari. Jedan je impact,
sad ovo su procene i trenutno nemam baš mnogo vremena jer smo napravili... Pre dve nedelje smo se dogovorili da ćemo radimo nešto, a počinjemo prvi sprint u ponedeljak. Zaposlili smo produkt tim i sve ostalo za dve nedelje, moram se pohvali, jako sam ponosan, nisam očekivao će se desiti. Ali što hoću da kažem, da, recimo, jedan od nekako frameworka koji ja volim je, koji je dosta jednostavan i lak za korišćenje, je kao impact, certainty i effort, odnosno ako imamo feature X, koliko on donosi vrednosti, impact ili vrednost u ovom slučaju, na skali od 1 do koliko vi hoćete, koliko vi, to je jedan nivo, koliko smo sigurni da je ovo tačno, to je kao neki koeficijent, odnosno množilac, i onda finalno koja je procena eforta, odnosno napora, odnosno development dana, koji su nam potrebni za tako nešto. I onda sad to kroz nekakav zajednički workshop sa klijentima, ako imamo neku nesuglasicu, a često imamo zato što sprint ima ovoliko dana i mi hoćemo to da uguramo ovoliko, pa neće da stane, pa onda moramo da vagamo. I onda nekako ako zajedno možemo da se dogovorimo na osnovu čega vagamo i šta nam je mera, a šta nam je tara, onda izbegavamo te neke ja sam u pravu, ne ti si u pravu, ali ja sam direktor, ali ti si mene zaposlio da radimo i tako. Tako je. Da, da mislim da, da si u pravu i da poprilično često dođe ne do nesuglasica, nego do razumevanja, jer jednostavno postalo je poprilično, odnosno veliki broj ljudi koji nisu iz IT-a se uključuju u taj neki online biznis i možda nemaju razumevanje koliko je nešto kompleksno uraditi i koliko treba vremena za nešto, kao pa napravi sajt ili pomeri ovo ovde, to ti je 3 minuta. Zašto nam treba da razglabamo o tome sat vremena na nekom brainstormingu? Da, pa ja mislim da je to nekako osnovni problem u stvari ljudskoj psihi pre nego upoznavanju ili nepoznavanju tehnologije. Meni je super da founderi ne znaju tehnologiju, mislim, ne mislim da je to nužno problem. Ja mislim da je tehnologija postala, dobrim delom postala komoditet i da, znaš, ono kao sve može da se napravi. E sad, iz mog iskustva, projekti, start-upi, korporacijski i šta god, ne pucaju zato što ljudi nisu uspeli da naprave, nego ili zato što su napravili pogrešnu stvar, pa ona nikome ne treba, pa je zbog toga puklo, ili još češće, zato što nisu bili sigurni šta hoće da naprave, pa su krenuli da prave jedno, pa su se na pola predomislili i prešaltali na drugo, pa su videli da to ne ide nigde, pa su ostali bez para i energije. I to se sve, sad zašto se to dešava, ja mislim da je ljudska psiha, odnosno prosto ljudska priroda, osnovni tu faktor, zato što ti dobiješ ideju i ta ideja ti se čini kao najbolja na svetu i onda razmišljaš o tome, investiraš se i pričaš sa ljudima i oni ti govore da je to super i to postaje sve veće i veće i veće i veće i važnije u tvojoj glavi. I jako je teško nekako promeniti taj mindset, odnosno naučiti sebe da budeš skeptičan prema svojim idejama koje u tom trenutku stvarno izgledaju super. Meni je trebalo baš puno vremena. I sad se, ono, poslednjih to, 5-6-10 godina se trudim da pomogne ljudima nekako da... Ali teško je i to nema, i meni se čini da ne postoji, da postoji čak direktna korelacija često, gde ljudi koji su vrlo uspešni u svojim industrijama, koji su najčešće founderi, ili najčešće uspešni founderi iz mog iskustva, kao neko koji već ostvario karijeru i postigao neke relevantne uspehe u svoje industrije koje god i sad hoće da to znanje prinese na digital i mislim da je to super pozicija. Problem sa njima jeste što su navikli da njihove pretpostavke su tačne i navikli su da pobeđuju, jer pobeđuju. A naša industrija, onako mislim da ima mnogo više unknowns nego recimo restoranska, gde prosto stvari funkcionišu na taj način na koji funkcionišu. I onda nekako moraju svi da se nauče tom istraživačkom mindsetu, što ja mislim da je u osnovi nekako skepsa prema sebi i prema svemu, što mislim da je na kraju dobro. Slažem se u potpunosti i baš sam je podsjetio na da ljudi naprave nešto što zapravo nikome ne treba i da zapravo tu samu inicijalnu discovery fazu gde treba da founder negde otkrije da li to što hoće da napravi, da li zapravo to neko hoće da koristi, da taj deo isto nekako preskoče. Mi smo skoro pičovali jednom fondu startup i rekli smo da smo uradili istraživanje na stotinu nešto kompanija i oni su kao stvarno, ja ne znam da li smo u prethodnih 10 razgovora sa startupima čuli da je startup uradio istraživanje pre nego što je krenuo
sa razvojem nekog softvera, platforme, kako god. Pa da, e sad ima istraživanje i istraživanja. Sad, mislim, to je jedno od rijetkih, jedna od stvari koje sam, dok sam studirao, pitao sam se šta će mi, a sad i koristim stalno metodologije psiholoških istraživanja, što je kad studiraš psihologiju, studiraš to, kao matematiku i statistiku. I sad, velika je razlika, recimo, vi ste vjerojatno radili survey. Tako. Pa da. I sad, kao, kako pitaš ta pitanja i koliko je validan survey i koja je razlika između sekundarnih i primarnih izvora. I sad svašta tu nešto ima, ali opet ništa je bolje nego ništa. Tako je, tako je. Kažem, relativno lako može se uradi pa da imaš bilo kakav feedback, taman to bilo ono, startuješ ljude na ulici i ne znam, pišeš plus minus ako ništa drugo. Mislim. Ja više volim čak, ja mislim da je, za mene je do sada najbolje funkcionisao sistem gde čak i nemam jasnu ideju šta bi ja hteo, odnosno da ne krenem, ja mislim da je problem sa idejama što su ideje uvek u rešenju. I, odnosno u 90% slučajeva. Ideja kao, sad ti primetiš neki problem i automatski ga usvojiš kao relevantan i tačan i veliki, zato što ti je palo na pamet rešenje za taj problem. I onda se ceo fokus stavlja na solution stranu, odnosno na rešenje, pre nego što smo uopšte definisali da problem postoji i da je vredan rešavanje. Da. I sad recimo, Discovery to rešava najvećim delom i za mene nekako najveću razliku u tom smislu je napravilo kad sam se prešao to da razmišljam o problemima mnogo više nego rešenjima. I u praksi za mene to izgleda najbolje tako što, ne znam, pre par godina smo sa par ljudi odavde iz Srbije smo krenuli da pravimo proizvod koji bi pomogao korporacijama da lakše organizuju svoje team buildinge. Okay. I sad ja u tom, to je HR, i ja u tom trenutku, mislim, ja ne radim po korporacijama, pa sam samo imao utisak da tu postoji problem. Par ljudi mi je reklo iz HR-a da je to problem i da njima oduzima mnogo vremena itd. I ja nisam seo da pravim platformu i da razmišljam o tome, nego sam uzeo svesku ovako i otišao, opa, istina. otišao kod par HR-ova, pozvao ih na kafu i on, bukvalno, najotvorenije pitanje na svetu. Jesi ti HR? Jesam. Ili ti organizuješ team buildinge? Da. Ajme ispričaj kad si posljednji put organizovao team building, kako je to izgledalo. I onda oni krenu i sad je onda kao, aha, evo ga problem, evo ga problem, evo ga problem, evo ga problem. I kad ti pet HR-ova kaže da su to problemi, onda čini mi se da ima smisla da razmišljaš o rješenju. Pre toga, moj ono, procenat uspješnosti nije baš dobar. Tako, a mislim da niči. Apsolutno, to je ovaj. Super, ne znam da li smo možda odgovorili i na neko od narednih pitanja, ali hajde da se prebacimo. Ana je bila poprilično inspirisana, pošto sam je poslala, ja mislim, 5 ili 6 pitanja. Hvala, Ana. Koje je sljedeće, koliko se razlikuju prakse inostranih kompanija pri razvoju proizvoda u odnosu na domaće kompanije? U čemu je najveća razlika? Pa ja nisam primetio razliku u smislu sad ovih kao nekako procesa i discovery i toga gde bih mogao da uhvatim neko pravilo kao domaće strane. Šta mislim da jeste pravilo, kompanije koje su bazirane u Americi, mislim da malo drugačije funkcionišu nego kompanije koje su bazirane u Evropi, prosto zbog pristupa investitorima i investicionim fondovima. I onda je ta nekako utakmica je više, brže se ide ka skaliranju i češće se razmišlja o market share-u i o zbog izlaska na IPO i zbog prodaje, naravno, nego što se trudi da se postigne neka profitabilnost. A čini mi se, recimo, da je u ovim našim nekim sekundarnim tržištima, gde ipak pristup kapitalu nije toliki, da su češći bootstrapped projekti, da su češći ono što bi nazvali, recimo, lifestyle biznisi, što je meni super, meni se to jako dopada, meni lično to nekako baš onako preduzetnički skroz. Da, pa ja bih rekao da je vjerojatno razlika u tržištu i da negde, mislim, mi smo, naš tržište je poprilično malo, vjerojatno kogod nešto razvija ovde, gleda da izađe na što je jako teško strano tržište, što je teško bez prisustva i znanja, kulture,
Da, bez partnera na polju, na tom tržištu koje vam je bitno, ili bez nekog ličnog iskustva na tom tržištu koje je bitno, mislim, moje iskustvo je da je jako, jako teško. Tako, čak inicijalno ako nešto ovde treba, radi i sutra želite to da skalirate na neka druga tržišta, postoji mogućnost da nema, nema potrebe za takvim proizvodom. Kontekst je sve. Ja mislim, apsolutno, kontekst je sve i to ima veze i s ovim istraživanjima o kojima smo pričali malo čas. Prosto mislim da je jako važno i to je jedan od razloga zašto je kao Discovery toliko super, odnosno zašto je toliko bitno da provedeš vreme sa korisnicima dok praviš nešto, prosto da naučiš njihov kontekst u kojim okolnostima se nešto dešava ili ne, a to isto važi i na makroplanu za tržište, znaš. Tako da je, da, mislim da je baš teško napraviti globalni proizvod iz Srbije bez pomoći. Kompanije koje su to uspele, ja sam zaista impresioniran. A ima ih, srećan. Ima ih. Da. Super, hajde da pređemo na naredno pitanje. Koji je najzanimljiviji proizvod na kom ste radili i šta ga čini zanimljiv? Najteže pitanje, a nije poslednje. Da. Pa kao majka voli... Svi su mi dragi. Majka voli svu decu, podjednako na različit način. Ali ovaj mali mi... Jako mi je zanimljiv proizvod koji trenutno radim, kažem, počeli smo pre dve nedelje, Saver se zove, to je marketplace za privatne kuvare, koji treba da lansiramo, koji ćemo lansirati, evo, obećao sam, sad nema povlačenja, koji ćemo lansirati do kraja godine u Njujorku. Sad, zanimljiv je zato što čini mi se da ima, verujem da ima nekako sve elemente za taj neki mogući uspeh, a to je founderi iz industrije koji poznaju tu industriju, potreba na tržištu, trenutna, koja apsolutno je goruća, jer kao restoranska industrija, pogotovo u Njujorku, je na izdisaju i nema naznaka da će se oporaviti u sledećoj godini ili dve dana. I eto, kao što si ti pomenuo malo čas, kao pre nego što smo počeli radimo, dobio sam neko veliko istraživanje sa 150, pošto je marketplace, 150 usera i 50 suplajera. I onda nam je nekako velocity, odnosno brzina nam je jako dobra, ono, bukvalno smo od nula do, od vidimo se prvi put do skupili smo tim i krećemo, radimo na prošle dve nedelje. Tako da, eto, to mi je trenutno apsolutno najzanimljivije. A radio sam svašta i to je baš lepota ovog posla, zato što kao naučiš od, ne znam, studenata sociologije u Torontu do prevodilaca i content kreatora u Češkoj, do privatnih kuvara u Njujorku. Ne znam, drugi posao koji ti nekako daje toliko prostora da učiš. Da. Još ako usput naučiš nešto da skuvaš super i da odradiš psihološku procenu i da... Psihološku i gastronomsku. I to je to. Biće, evo sam napravio proizvod, pa će biće i hrana. Super. Ok, poslednje pitanje koje nije najteže, kako birate product development team sa kojim radite? Čuli smo već da si oformio tim za dve nedelje. Sjajno, ako nisam rekao, da. Obzirom da je onako situacija na tržištu poprilično zasićena, poprilično fali kadra. Poprilično je blesava situacija. I blesava. Da, baš je blesava. Pa dobro, to je taj tranzicioni period od 25 godina. Kako biram product development team? I šta bi bio product development team u stvari? Da li je kako više pozicija... Trenutno u ovom sada imamo mene kao produkt, imamo sistemsku arhitektu, tech lead, kako god, nekoliko developera na mobil, na Flutteru i na Go u backendu. I to je recimo core product team. U product teamu takođe učestvuju UI i UX design, koji u našoj trenutnoj situaciji nisu full time. I svi ostali koji tu imaju nešto da doprinesu, što je obično CEO, u našem slučaju takođe i nismo još uvek smislili funkciju, ali on je recimo chief chef officer ili chief chef culture, chief culinary officer, tako nešto. Da, to bi otprilike bio core team, ja baš verujem u to je kao multifunkcionalni pristup, zato što meni maksimum olakšava posao jer, znaš, proizvod je bolji ako
Eto, recimo, to je jedan od kriterijuma ono, pri izboru produkt tima. Mislim da nas troje moramo da napravimo nešto zajedno bolje nego što bi svako od nas troje to uradio, što nije uvek slučaj. Tako da, recimo, prvi, meni je lično najvažniji, ljudi to zovu kultura, ali mislim da je to malo nejasan termin i da znači svašta. Ja bih to nazvao karakter. Zaista onako, ono, najbazičnijem ljudskom nivou, odnosno koliko su ljudi odgovorni, koliko su ljudi involverani u svoj posao, koliko je njima bitno to što oni rade po ceo dan. Meni je to jako važno i mislim da kada se prave proizvodi, pogotovo u ranoj fazi, onda je mnogo, radije bih radio sa ljudima koji su involverani na taj način, nego sa ljudima koji će pošteno da odrade svoj posao od 8 sati i onda odu kući. Što je isto skroz legitimno, naravno, prosto mislim da je u ovim ranim fazama bitan taj neki malo drugačiji mindset. To je jedan faktor i recimo da bih to proširio na ownership nad rezultatima našeg rada i na kraju krajeva svima ostalim što radimo zajedno, zato što, ko što rekoh, ja ne mislim da je uloga produkt menadžera da menadžuje produkt tim ili da bilo kome naređuje ili da daje taskove, mislim da je to nekako promašena poenta u startu. I to onda zahteva ljudi da su sami sebi menadžeri, sami sebi odgovorni i produkt je tu onda praktično da pomogne, olakša, pridrži i usmeri. Tako da je to prvi faktor, mislim da se skillovi, toolovi, alati, iskustvo stiču i mislim da ljudi koji su motivisani i umeju da uče samostalno, što je verovatno najvažniji skill koji danas možeš da posjeduješ, apsolutno. Eto, to bi recimo bile neke dve ono osnovne karakterne crte koje ja volim da vidim. Super, slažem se u potpunosti i definitivno ta samoinicijativa, istraživanje, da jednostavno sam nešto naučiš bez da neko mora da ti kaže. Treća stvar koju sam se upravo setio bi bila, recimo, i koja čini mi se da dosta fali u našoj kulturi, bi bila otvorenost i transparentnost, pogotovo kada se nešto pogreši. Jer da bi sad kao ti svi neki agilni procesi koje sad svi toliko volimo funkcionisali, mislim da moramo, na prvom mestu moramo da imamo, moramo da komuniciramo istinu jedni drugima, najbolje što znamo da iskomuniciramo. E, a ako to ne radimo, onda sve ostalo nekako pada u vodu i onda ceo proces neće funkcionisati. Nažalost, u našoj kulturi greške se ne praštaju lako. I ne priznaju lako, ja. Pa da, a mislim zato što se ne praštaju lako. I onda imamo onu situaciju gde se ljudi zabodu i krenu neki ćošsokak iz koga bi se lako izvukli kada bi odmah podigli ruku i rekli imamo problem ili kasnimo ili šta god. Ali to se često gura pod tepih i krije i onda smo kao, šta imamo na kraju sprinta, imamo 80% od 80% završeno, a u praksi je to često ništa. Tako da, eto, te tri stvari. Otvorenost, samoinicijativa, volja za učenjem i odgovornost prema svom radu. Super. Hvala puno na odgovorima, na učešću. Znam da si poprilično aktivan na LinkedInu. Trudiš se i da daš savete u komentarima i svašta nešto. Čini se si meni poslao neki PDF, nešto je bilo je onako informativno. Super, drago mi je. Gde te onda, odnosno, mogu te naći ljudi na LinkedInu, znam da voliš da pomogneš, tako da mogu te kontaktirati, dodati. Da, volim, pay it forward, bitno, za sve. Ja sam na LinkedInu, Alex Čović sa X, ja mislim. Moj mail je Alex, je lako naći bilo gde. Da, ako bit će mi drago, da pomognem mlađim kolegama ili što god, pitajte, tu sam. Super. Ništa, zapratite onda stranice Serbian Tech, Epson Srbija i vidimo se u sezoni broj 3.